Nastavljamo uz muziku ovog grada. Biće ova muzika svakako, dakle ova pesma će se slušati u ovom gradu, a jeste primer jednog mladog čovjeka koji se upravo kvalitetom bori za svoje mesto na muzičkom nebu. Zbog tebe ne spavam noćima i znam, zato nema lijeka. Moji su čepovi puni kamenja, a ti si rijeka. Odlaziš lijepa i ponosna, to je dio tvoga stila. Al nećeš iz moga srca, ne, zato ne postoji sila. Imaš me u šaci, srce ovo si potrošila, samo ga baci, izbriši sve ime i broj, al u duši zauvijek ću biti neko tvoj. Imaš me u šaci, i da prođu decenije, vratit ću se jači, poznaćeš hod, ruke i glas, sve dok dragi gosti iz Makedonije, sa nama u studiju emisije za Beograd, a ono što kaže jedan deo autora pesme Decenije koju smo imali priliku da čujemo jeste, dakle, single Decenije u tekstualnom smislu predstavlja Daniela kao emotivnog i jakog muškarca, govori o ljubavi koja se desila možda ne u pravo vreme, ali svakako nije nešto što je prolazno, može biti i prelazno. Zahvaljujući Darku Dimitrovu koji je producent, pesma zvuči sveže i daje Danielu kao mlade zvezdi potpuno
jedinstveni pečat. Mi smo to vrlo dobro videli u X Faktoru da je Daniel jedinstven koji se nam u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje vas našao, kako si? Ja sam dobro, kako si ti, kako si se osjećao dok sam čitala ovo što su drugi rekli o tebi u tvoj pesmi? Odlično, sjajno, mislim, uvijek je lepi osjećaj da kad izbaciš prvu pesmu od prvog albuma, to je uvijek veliki korak za svakog pevača ili umetnika, to mi mnogo znači i sretan sam što je već jednom stigao taj trenutak da mogu da objavim prvu pesmu. Kako sada izgleda muzičko nebo u tvojim očima u odnosu na onaj moment kada si se pojavio u X Faktoru? Pa, mnogo mi se dogodilo u zadnjih godinu i po dana ili dve godine. Mislim, predstavio sam i Makedoniju na Euroviziju, to je isto bilo velika odgovornost, veliki korak. Posle X Faktora sam, eto, napravio duet sa Željkom Joksimovićom, Skopje Beograd, koji je dan danas super hit, mislim, ljudi to odlično prihvate, ali veoma brzo sam krenuo da se pripremam za Euroviziju, tako da nisam baš imao mnogo vremena da radim na sebe, na svoj album. Prihvatio sam tu odgovornost da predstavim svoju zemlju u Beću na Eurosongu i to je bilo najbitnije u taj trenutak, u fazu moj života. Kako su ti utisci sa Eurovizije? Je li to takmičenje bilo onako kakvim si ga ti zamišljao? Pa moram da priznam da sam, eto, kad sam bio klinac, da sam maštao u tome da predstavim jednu moju zemlju na Eurosongu. Ali moram da kažem da možda sam to malo inače razmišljao u tome sve, ali neću da kažem i ne mogu da kažem da sam bio razočaran, nego jednostavno je to bio preveliko iskustvo za mene. Sretan sam što sam to uradio. Daj Bože, možda ću se jednog dana vratiti i da predstavim još jednom moju zemlju, ali sada trenutno mi je to najbitnije zašto sam ja uopšte krenuo iz Beća za Beograda, to je moja karijera i sad hoću da izbacim taj moj album. Kada govorimo o pesmama koje se krčkaju u muzičkim kuhinjama i dakle upravo decenije koje slušamo, kako si se osjećao prvi put kada si čuo u pesmu? Je li bila na prvo slušanje? Zvao sam Aleksandru Milutinović koja mi je onda poslala demo snimke decenije i ja sam rekao to je to, to je odlično, to je, sviđa mi se, radimo. Jednostavno sam već jednom hteo negde da krenem da radim i kad sam se upoznao s Darkom Dimitru, još više sam se iznenadio jer posle par sata od kad sam bio kod njega prvi put u studiju, on me zvao i rekao dođi opet nazad, znači vrati se, pesma je gotova. Nisam mogao da verujem i tako sam za sebe prvi put osetio da sam konačno našao moju ekipu, svoju ekipu koja će se briniti u muzici i u moju karijeri, što se tiče muzika. I bio sam nekako sretan, imao sam veliki motiv i znao sam, e sad ću moći se konačno predstaviti kao umetnik, da me ljudi zapoznaju ko sam kao pevač i ko sam kao umetnik, jer jedno je pevati na X Faktorom ili na neki show, a drugo je imati svoje nastupe, svoje pesme i svoje koncerte. Svakako. Mi sada imamo najezdu tih talent show programa u našoj zemlji. Tvoje iskustvo je lepo, dobro, evo vidimo dakle rezultate, ali nisu sva iskustva takva. Kako vidiš ovaj vid programa? Jesu li dobri, ne, da li ih je previše? Šta nekim ljudima možda daju neku lažnu nadu, odnosno nadu da će uspeti, a zapravo ne bude tako? Šta se nakon talent show programa završetka dešava? Mora da se kaže da je jedan taki show uvijek super prilika za svakog umetnika da pokaže šta zna, jer nema svako tu sreću u ovom biznisu da bude primećen, jer stvarno konkurencija je velika, znači moramo biti zahvalni što smo imali priliku da nas celi Balkan čuje i da čuje za nas, da smo imali, ali ipak imam do negde, da ne kažem negativno mišljenje, jer to ne mogu, jer mi je ipak mnogo donelo na neki način, ali kao ljubitelj, kao neko ko voli muziku, najiskreno voli, koji muziku ne vidi kao biznis, nego u prvom smislu kao ljubav, kao nešto što hoće da se bavi s tim u životu, ja jednostavno ne volim kad bude mlade ljudi iskorišteni za neki biznis, iskorišteni njihova nada i njihova ljubav i njihov talenat, da bude iskorišćen,
Da neko eto uradi nešto ili napravi biznis. A da li je iskorišćen talenat ili je samo to sticaj okolnosti zapravo da su se oni borili za neko mesto pod muzičkim suncem, a da onda to se nije desilo i da nije mogo baš sad svako da svakome pomogne? Pa, jeste, možda u neki slučaj produkcija ili televizija je uradila sve, ali jednostavno taj neki nije imao dovoljno uspeh, ali znamo jednostavno da mnogo puta ili mnogo pobednici na Balkanu nisu dobili to što je bilo... A i toga ima, tako je. Ima i to, ali jednostavno mislim da je to stvar, znači svako mora za sebe da zna, a kad padne, da opet ustane i da se bori za to. Znači, nije nikad kraj toga. Znači, nisam ni prvi, ni jedini koji nije sve to dobio što su mu obećavali, ali nije to poenta stvar. Poenta je jednostavno krenuti dalje, boriti se dalje za tu ljubav i jednostavno biti pozitivan i ne negativan. Nikad ne bih hteo biti neki koji će sad da kuka javno. Nego više se vidim kao neki koji ipak ustane i hoće da se bori, hoće da peva i hoće dalje da se zahvali publici za podršku. Sjajno, sjajno. Znači, spreman si i na određene pauze u radu. Mi smo često svedoci da neki dobri pevači na duge staze izdaju mali broj singlova i pesama, odnosno da se čeka dobra pesma, da se čeka moment. Spreman si na takve izazove? Spreman sam na sve. Spreman sam jednostavno da se borim za podršku koju sam dobio. Kad sam bio na X Factoru i dok je trajalo X Factor i kad sam pobedio, jednostavno osetilo se nešto da publika nekako me podržuje. Osetilo se to i u areni kad su bili više od 10.000 ljudi i jednostavno to moram nekako vratiti nazad i opravdati i neću tako lako da se dam. Kako izgleda tvoje poređenje Skoplja i Beograda? Odnosno, kako se osjećaš u Beogradu ovih dana, s obzirom da ova emisija nosi naziv za Beograd? I šta je ono što bi mogao da uporediš da su sličnosti, a šta je različitost između ova dva grada? Znači, uvek volim promeniti stvari u mom životu. Volim da putujem. Zato i smatram da sam sposoban da radim ovaj posao. Znači, nikad mi ne smeta biti svaki treći dan na drugom mesto. Ali, eto, sada je leto, volim Beograd u leto. Sad sam malo i grad ispraznio, to može da se oseti, ali je lepa atmosfera. Uvek sam hteo biti tu u letno vreme. Skopje je isto poseban grad, ljudi su posebni. Jer sam tamo kući, jako manje mogu tamo šetati na ulici, jer tamo je euforija još uvek velika i prisutna, dok u Beogradu ljudi se malo manje smaraju s time i to je ponekad lepo za nekoga koji stvarno je svuda pod pritisak i gde ga svuda prepoznaju. Makedonija je moja zemlja, uvek ću se osjećati lepo tamo. Ali Balkan je uopšte region za mene koji je poseban na ovom planetu. I meni je mnogo lepše na Balkanu nego li bilo gde sam bio sada u mom životu. Divno. Dalje planovi, pretpostavljam, dakle, promocija nove pesme i ovog leta, nadalje, to je to za sada, u ovom momentu. Hteli smo u ovom letu da se javimo, da kažemo da još postojimo. Pesma je letnja i ljubovna. Naravno da krenemo dalje. Očekujemo kraj septembru drugi singl i najverojatno još ove godine album. Div. Puno sreće u daljem radu, u daljem koracima. Hvala ti na ovom gostovanju i uvek si dobrodošao u ovoj emisiji u našem gradu. Hvala na podršci.